su uvek otac, majka i ja, pošto nas je troje bilo, ne više, i između nas nalazi se jedna lutka. Otac je pronašao da kad je bio na nekom službenom putu, donese mi lutku. Ja sam tad imao 3 godine otprilike. Radovao sam se, baš jedna lutka za ono vreme koja je i govorila, jel da, i to je već bilo usavršeno. Tako da mi je to prva slika bila. Otac, majka, lutka i ja. A lutka, ženska. Da, kad kažemo lutka, ta lutka je onako ženskog roda. Zatvarala oči, otvarala oči, umele da kaže nešto. To je donao otac iz inostranstva, negde je bio službeno, da li je bila Mađarska ili Austrija, tamo je već bilo takvih, pa je to donao i u Beogradu.